Uključivanje svih relevantnih institucija u rešavanje pitanja migranata i niz aktivnosti koje su u proteklim mesecima sprovele bezbednosne službe dale su dobre rezultate na terenu. Konstantnim vršenjem pritiska i celokupnim delovanjem poslata je poruka migrantima da kroz Severno-Bački okrug i Suboticu ne mogu ilegalno preći državnu granicu, naglasio je načelnik Šoralov. Efekti su najvidljiviji u samom prihvatnom centru gde je u julu 2022. bilo preko 400 lica, dok ih je sada manje od 200. Možemo da kažemo da je situacija potpuno pod kontrolom i držimo je pod kontrolom. Drugi problem koji je tada bio i koji je zaista bio ogroman jeste oko prihvatnog centra u krugu od 1 km gde smo imali više stotina podignutih šatora, ilegalnih kampova i više stotina lica koje su više od godinu dana boravili na ovom prostoru i zaista od ekološke katastrofe i svih onih negativnih efekata koji su nažalost ostali, a koje smo rešavali u prethodne pola godine i uspešno rešili. Samim tim ja moram da se zahvalim Komesarijatu za izbjeglice i migracije, posebno komesarki Nataši Stanisavljević, koordinatoru Milošu Tintoru i upravniku prihvatnog centra gospodinu Siniši Markoviću. Oni su ti koji svake nedelje organizuju sastanak. Migracije su i dalje prisutne, a broj migranata koji cirkuliše kroz Subotičku šumu ne može se u svakom momentu kontrolisati i to još uvek predstavlja problem koji nije rešen, kaže Šoralov. Još jedan od problema u šumi jeste velika količina otpada koja će u saradnji sa komunalnim preduzećima biti uklonjena. Ono gde još uvek imamo problem i zato kažem da 100% nismo rešili ovu problematiku jeste Subotička šuma iz razloga što su migracije sa severo-zapada ili sa severo-istoka i dalje prisutne i mi ne možemo da kontrolišemo u svakoj meri, u svakoj situaciji, u svakom trenutku taj broj ljudi, da li je to 20 ili 30 ljudi koji prođu kroz našu Subotičku šumu, ali kažemo opet poruke koje mi šaljemo njima su jasne i kroz Suboticu ne možete preći državnu granicu i gledat ćemo da tako bude i u buduće. Na teritoriji Subotice trenutno se nalazi oko 400 migranata, što je 10 puta manje u odnosu na jul prošle godine.